Nada Živković iz Tovariševa jedna je od srećnih dobitnica Fijata 500L u okviru nagradne igre Uzmi račun i pobedi. Nada nas je danas ugostila u svom domu i pričala o utiscima. Evo, pre svega čestitamo na osvojenoj nagradi. Koverta sa vašim imenom je izvučena za Fijat 500L. Recite mi, ko je bio inicijator u kući? Da li ste vi skupljali račune? Kako je to išlo? Da, ja sam bila inicijator. Možda sam pogrešila što nisam slala tako jedno po jedno, nego ono kao skupit ću pa ću poslati. I tako, 3 sam samo poslala, nisam više i to su samo moji računi, nisam ja uzimala od drugih i šta, toliko koliko sam imala, toliko sam poslala. A prvo sam čuvala u korpici pa kao, baš ću ja dobiti, da li da šaljem, da li ne. Na kraju sam poslala, u stvari ja sam spakovala, muž je odneo tu u poštu, ubacio u sanduče i već sam tako reći zaboravila na to. Čak nisam ni izvlačenje gledala. Skoro sam zaboravila, tu smo imali nekog posla i sve. I onda drugarica je s posla, koleginica me nazvala i rekla čestitam ti, dobila si nagradu. Kakvu nagradu? Ja sam mislila se šali. Pa kaže upali televizor, a mi bili u komšiluku, ja bila u komšiluku. I mi upalimo televizor, ono je već prošlo prvo. Onda smo sačekali kad su ponovo čitali. Onda sam videla da je stvarno, tu su već i dotrčali i komšije i telefoni su stalno zvonili. Tako je prošlo, onako sve u nekom, bila sam baš onako iznenađena i nisam bila svesna, nemoguće, skoro 5 miliona koverti, pa baš da izvuku moju tanušnu neku, tako da baš sam se iznenadila. Dakle, to je dokaz da ste srećne ruke. Recite mi, jeste i ranije učestvovali u nekim nagradnim igrama? Pa slabo, uvek ideš na to kao, baš će mene, neću, ljudi su skeptični, ali vidite da treba. Mislim, treba stvarno, kad bi svi rekli, baš će mene, onda ne bi ni bilo tamo ni 5, ni 4 miliona, ni ništa, i ko bi onda uopšte učestvovao i ko bi dobio. Znači, treba, stvarno treba poslati, pa šta, na kraju krajeva to ne košta ništa, pa stvarno ne košta ništa, ni markica vam ne treba. Kako ste proslavili? Pa eto, nije baš kako treba, situacija je takva kakva jeste, ali tu su ovde zvonio telefon, naravno nisam bila tu, došli su kod komšije, gde sam bila, došli su druge komšije, doneli su šampanjac, tu smo se ja sva, čini mi se sam temperaturu dobila, sve mi bilo mi neobično, muž je bio na poslu, njega smo zvali, on isto nije verovao, onda su počeli da ga zovu tu iz Tovariševa, njegove kolege radne i ostali koji su gledali. I tako, on se zna više obradovati nego ja, on je tamo skakao i šta ja znam, bar mi je tako rekao, jel? I ko će voziti auto? Pa ja nisam vozač, pa ne znam, nismo se još ništa konkretno dogovorili, ćerka isto nije još položila, za sada je on jedini vozač, pa na kraju krajeva i njegove su zasluge, on je odneo koverte u poštu, pa da, ne znamo ništa. Sve meštane Tovariševa stvarno su nas zvali, svi su čestitali, radovali su se, tako su, zvali su neke žene, plakale su na telefon, onako kao baš ste zaslužili, vi ste dobri ljudi, neka ste znači moje kolege s posla, iz Bača, znači da im se zahvalim stvarno na čestitkama, hvala im puno. U trećem kolu nagradne igre Uzmi račun i pobedi pristiglo je više od 4,5 miliona koverti, a četvrto izvlačenje zakazano je za 19. decembar. Ja sam fiskalni račun. Ja sam slip. Opet vas nagrađujemo. Učestvuj u nagradnoj igri Uzmi račun i pobedi. Sakupi i pošalji 10 fiskalnih računa ili 10 slipova sa minimalnim iznosom od 100 dinara i možeš da osvojiš 30 automobila 500L, 5 stanova u Zemunskim kapijama ili glavnu nagradu, stan u Beogradu na vodi. Jer svi dobijaju kada siva ekonomija gubi. Budi odgovoran, uzmi račun i pobedi.